Sa mnom u studiju direktor Direkcije za javni gradski prevod Saša Petronijević. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine Petronijeviću. Kakva je situacija? Ajmo da krenemo od onog prvog jutarnjeg raporta. Kakva je situacija u času? Da krenemo od onog što je sada trenutno najvažnije u ovim zimskim uslovima. Zadnji izveštaj od pre, evo, 5 minuta iz našeg dispečerskog centra. Imamo određena skraćenja na prigradskim linijama. To je linija Niš-Cerije koja saobraća trenutno do Brenice. Niš-Leskovik koji se obraća do Rujnika, Niš-Kravlje koji ide do Paligraca i ne svraća u selo Miljkovac, Niš-Vukmanovo-Berbatovo također ide do Gabrovca i Niš-Donje Vlase ide do Kovanluka. To su te tih pet prigradskih linija koje su trenutno skraćene zbog snega. Imali smo od jutros u 6 sati još neke linije, ali je to zimska služba. Konstantno sarađujemo sa njima, imamo i našeg predstavnika stalnog, stalno smo na vezi, znači za ostali pravci su, kažem vam, drugi su imali još neki kao što je Orejovac, bio Sićevo, Kunovica, Pancarevo, ali to je sada sve prohodno, osim ovih 5 prigradskih linija koje su trenutno skraćene zbog snega, ali se nadamo da će već naredni polasci tamo oko 10-11 časova i to biti sređeno. Da, očekuju se prilike. Ja samo molim, eto, kad su ovakvi uslovi, zima, sneg, led, klizavo je, eto, korisnike, naši građani, molim da imaju razumevanja da je neki put na liniji i bolje da linija bude skraćena i da se neki daju prepešači nego da se ugrozi bezbednost putnika i voznog osoblja. E sad, da li je bilo incidentnih situacije sada u prvom naletu snega i u drugom naletu snega? Hvala Bogu, nije bilo nekih nezgoda težih. Bilo je određenih ispadanja i sletanja sa puta, ali to je sve bez, da kažemo, ikakvih posledica, osim da je došlo do zastoja, možda i do kašnjenja, ali hvala Bogu, nikakva teža nezgoda nije bila, nadam se da neće ni biti. Vozači naši niški su dosta, znači, savjesni, pažljivi i, kažem, opet, neki put je i bolje da se jedan deo prepešači kad je ovakva situacija nego da se ugrozi bezbednost. Opet, kažem, mi smo u konstantnoj saradnji sa zimskom službom, non stop smo na vezi, tako da vrlo brzo se otklanjuju ti zastoji i kad ih bude, evo, kažem, na ovih 5 linija, ja se nadam da već naredni polasci koji idu tamo oko 10-11 časova da će da budu u redu. Da. Bilo je najčešće poziva na tom pravcu prema Ceriju, ali znamo, to je Veškalafa, to je planina. Velika je uzbrdica, hladno je, veća je nadmorska visina, dosta ledi, više snega ima gore i tu su naravno najveći problemi kada padne sneg. Ali pokušavamo da baš minimalno dođe do zastoja da putnici maltene to i ne osete. Evo, neko je sa nama na direktnom telefonskoj liniji, pa pretpostavljam da se pitanje odnosi na prevoz. Halo, izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, slušamo vas. Pitanje, molim vas. Evo, imam jedno pitanje za vaše gosta. Ja sam ti, mislim, rekla Žiku i u petak u vezi, a one autobuske karte. Kad napunite 65 godina, uđete u 66. i sa najnižom penzijom imate pravo 50% popusta. Tim kad sam sada otišla, gospođa kaže imate samo 30% popusta sa najnižom penzijom i 66. godini. Oni znači smanjuju. E ovako ćemo sada da pitam. Ovo stvari povećavaju, a... Budite na direktnoj telefonskoj liniji, samo molim vas, šta kaže pravilnik. Penzioneri od 65. do 70. godine, čije primanje na osnovu penzija ne prelaze iznos najniže penzije, 13.454,10 dinara u Republici Srbiji sa prebivalištem na teritoriji grada Niša, ostvaruju popust. E, taj popust, sad ćemo da vidim na ovoj karti, je od 30 do... Kolika je vaša penzija? Sada 14, kako je Vučić povećao, znači je bila 13 najniža. E, to je problem. Znači, nikom nije niža od 14 sada, sa povećanjem. 13.454,10 dinara je najniži iznos penzije, a to je na skali, da. Nažalost, evo, čitam upravo iz pravilnika i dokumentacije Direkcije za javni gradski prevoz. A evo, možemo, Petroniću, i da kažemo, ovo je baš ono originalni dokument, pa... To čak i nije dokument Direkcije za javni prevoz, već je to gradska odluka. Gradska odluka, jeste. Znači, gradska odluka je takva, trenutno, iznos penzije je taj.
i suspenzije. Hvala vam puno. Nažalost, eto, to je tako, baš ko što su vam na vašu žalost rekli, pa vidite onako šta vam se isplati više, koliko često koristite. Inače, ko ostvaruje prevo, starije lice 80 godina, čiji iznos penzije od 25.283 do 38.416 dinara i sa prebivalištem na teritoriji grada Niša. O tome ćemo nešto kasnije. Ajmo sada o jednoj bitnoj stvari. Sačekajte samo za minut da odgovori gospodin Petronijević na vrlo važno pitanje, pa vas uključujemo u program, možete da ostanete na vezi. Narednih dana meteorolozi prognoziraju u jutarnjim satima debeo minus. Već sutra minus 6, pa minus 8, pa u petak mogući čak i minus 10. Prognoza se naravno menja, ali to je minus i znamo vrlo dobro posle ove lapavice, i za minus 5 so i baš ne reaguje. Pretpostavljam da ćete imati sastanak i sa predstavnicima preduzeća. Potrebno je ono što se kaže četvoro oči, čovek da otvori vozač naročito i da taj minus donosi neke rizike. Naravno. Ono što hoću da kažem da su sva vozila koja učestvuju u javnom prevozu u potpunosti ispravna, da poseduju odgovarajuće pneumatike koje su potrebni u ovakvim uslovima, da je ono što je bitno našim građanima da bude toplo u autobusima, da mi konstantno putem naše kontrole kontrolišemo ispravnost grejnih tela u autobusima, da sva grejna tela u autobusima rade, funkcionišu, da nemamo nekih, evo sad ćemo da vidimo i u emisiji da li će biti neko uključenje vezano za to, ali za sada nemamo nekih primetbi što se tiče samog grejanja u autobusima. I kažem, sva vozila su ispravna, to se kontroliše redovno, imamo na svakih mesec, dva, imamo kontrolu i od strane saobraćajne policije i mi naravno kontrolišemo ono što je u našem domenu, tako da sve za sada funkcioniše kako treba. Jedan gledalac ima primetbe na, kako kaže, takozvane letnje autobuse, one automati koji su tako programirani da je bez kvačila, da je nemoguće poći onako naglo i onda kaže kada se i malo zaglavi autobus u vazduhu, bez obzira što mi vozači znamo kako ćemo da ga cimnemo, autobus je tako programiran da nema cimenja i da mora dođe i za sitnicu, šlep služba ga povuče malo. Pa naravno, ti automatski menjači koliko su dobri i olakšavaju vožnju, eto, kad su ti zimski uslovi možda ne mogu baš da odgovore na pravi način, pogotovo kad se radi o nekom većem usponu, ali nismo ni do sada imali nekih većih problema sa tim. E, dobro, da čujemo i pitanje uživo. Halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, predstavite se, molim vas. Marina ovde. Slušamo, Marina, vaše pitanje. Ja sam takođe slušala emisiju u petak kad se javila gospođa koja je apsolutno u pravu. Zašto na nivou našeg grada nema tih olakšica za penzionere nego samo u Beogradu i ne znam drugim gradovima. Da ne spominjem onu senior karticu, nije ni bitna, ali makar da imamo povlastice za prevoz. A drugo, tada je komentarisao neki gospodin kako se penzioneri vozikaju i greju se u autobusu. Pa da li je nekom prijatno ako kod kuće nema para grejanje da plati, pa zašto da se ne vozi, a ustalom penzioneri idu od radnje na radnju da uštede novac za neki proizvod koji je ovde jeftini i onda jeftini. I mislim da ne treba da se mrzimo i da tako prozivamo penzionere, nego da se poštujemo. Čak sam čula jednog vozača kad kaže starija žena, kaže, gle, vozi se za jednu stanicu. Ja kažem, nemojte tako da pričate, žena jedva hoda, drugo nosi ceger, jedva se popela žena u autobus. Pa nije, i oni će isto stariti, i ti vozači. Nije, Marina, saglasan sam sa vama, uopšte nije lako, nažalost, živa istina, da mnogi ljudi, mnogi penzioneri zbog nemaštine imaju neko grejno telo, uključe ga kada moraju, prepodne računaju, ajde što kaže da odem do jednog supermarketa, drugog da ubijem vreme, da to grejno telo uštedi malo struje, da račun bude manji, greju se kad moraju. Nažalost, i to je pojava da dobar broj ljudi u nemaštini koristi tu dnevnu kartu, dobiđe jedno, drugo, treće mesto, svaki dan plan gde šta ide i uštedi struju. Nažalost, i to je istina, nećemo oko toga da se... Pa ono što za sada smo sa gradom uspeli da uradimo, to je da pomerimo tu starosnu, odnosno
finansijsku tu granicu iznosa penzije za lica preko 70 godina. Naravno, u Beogradu imaju širu tu lepezu tih popusta, ali naravno Beograd mnogo više para, on je od grada dobio preko 2 milijarde dinara za funkcionisanje javnog prevoza. Mi moramo da trošimo ono što imamo, kako bi to bilo sve funkcionalno. Ne smemo da dozvolimo da se uruši javni prevoz. Ono što uvedemo, ja se nadam da ćemo u narednom periodu, ukoliko se finansijski pokazatelji pokažu kao dobri, da ćemo zajedno sa gradom pokušati da nađemo još prostora za još neke kategorije korisnika kako bi uveli povlašćeni ili besplatan prevoz. Ali ono što mi uvedemo i što damo, što se kaže kroz tu gradsku odluku i što grad da penzionerima i nekim drugim licima, bitno da to bude na zdravim nogama, a ne da nešto uvedemo i da se to posle dva meseca pokaže kao finansijski neizvodljivo i da opet to ukidamo. Sistem mora da bude stabilan. Mora da bude stabilan i ono što za sada smo mogli, to smo i uradili. Ja se nadam u narednom periodu da ćemo uraditi još više. I ovako, još jednom ponavljamo, starija lica od 70 godina, dakle limit je penzija od 38.416 dinara, dakle oni koji primaju veću penziju od 38.416 dinara nemaju pravo na besplatni prevoz. Ko ostvaruje pravo? Još penzioneri čija visina penzije ne prelazi 20% iznad nominalnog nivoa socijalne sigurnosti. Taj iznos penzije za pojedince nosioce penzije iznosi 9.411 dinara, za svako punoletno lice se na iznos nosioca prava dodaje 4.706 dinara, a za dete do 18 godina se dodaje 2.823,6 dinara. Dakle, već građani i to znaju. No, evo od jutros naš gledalac se javio i kaže, ispriča nam priču od juče sa jedne gradske linije, na liniji Ratko Jović, kaže ja u autobusu, ulazi trojica kontrolora i zatiče jednog putnika bez karte, kažu stalno švercuje, skreće rasprava, daj ličnu kartu, daj ovo, daj to, daj zdravstvenu knjižicu, daj sve to, raspravljaju se sa njim dve, tri stanice, na jednoj stanici ga pustiše da izađe i jedan čovjek se pobuni i kaže kakav je to način, mi plaćamo karte, a vi ne uzuste nikakva dokumenta, vi ga pustiste. A on kaže, kao gledalac, kaže kontrolor mu u tom trenutku, rekao, a što nisi to rekao dok je bio? On kaže, a šta ja ime da govorim kad je on tu? Evo, sad da vam kažem, kad je izašao. I on mu kaže, ne, nepristojna je reč. I sada gledalac reaguje i kaže, zaista neprimjereno da ljudi koji kontrolišu saobraćaj koriste takav vokabular. Šta možemo da kažemo na to? Dobro, evo ja se u ime kontrole direkcije izvinjavam tom gospodinu. Jeste neprimereno. Može da se javi kod nas i da nam da podatke o tim kontrolorima, da vidimo šta se tu zaista desilo i mi naravno postupamo po pritužbama građana i na rad naše kontrole i neretko su naši kontrolori budu sankcionisani zbog nekog nepravilnog rada. Ali ono što mi je drago da konačno čujem i da se neko u autobusu pobuni, čovjek koji uredno, naravno, plaća kartu što mesečno pojedinačno se pobuni protiv ovih švercera. Do sad je uvek bilo da se ljudi solidarišu sa ljudima koji su neispravni u autobusu i koji nemaju kartu. Ja moram opet da apelujem na naše građane da se naš prevoz upravo izdržava od prodaje karata, da su subvencije vrlo male, možda nekih 5-6%. I da samo redovnom kupovinom tih karata možemo da očekujemo i bolje autobuse i linije, a i ove razne popuste na koje građani sugerišu. S druge strane, ajmo da posmatramo i onako, ljudski. Da se stavimo u kožu kontrolora, barem za trenutak. Ovo je neprimereno i ovo je vokabular zaista nije. To nema opravdanja za vreme. Ali gledamo jednu stvar, pa reakcije bi bilo i u suprotnom, da su zadržali tog putnika, možda bi bila jača reakcija, da čekaju dolazak komunalne policije ili policije da radi, i onda bi bila reakcija sada, ceo autobus se maltretira, kao što građani kažu, da dođe. Tako je. Ponekad, aj sad onako razmišljamo bolje,
Bolje ovo je, izbacite putnika bez karte, ako već morac izbaci i nastavite dalje da ostali putnici ne trpe u autobusu. Tako, tu se radi o proceni naših kontrolora, znači neretko se dešavaju napadi i konflikti u autobusima. Jednostavno, kada se naiđe na takvu osobu koja je konfliktna ličnost, koja samo čeka neki razlog da napravi incident u autobusu, neki put kontroli i procene da li je bolje za putnike u autobusu, za sam polazak, da ne kasni, da se ne pravi incidentna situacija, da li je bolje samo udaljiti dotično lice iz autobusa i ne zavoditi mu dalje prevoz ili ući s njim u neku žešću raspravu koja bi na kraju rezultirala i zadržavanjem autobusa i naravno nekim... Može napetost, tenzije, sad iz tople fotelje možemo da gledamo, kažemo, aha, gospodo, ali zakon mora se poštuje, mora se, ali situacija na terenu diktira poteze. I nekad je vrlo bolje postupiti i tako i ovako, ne bi izbeći konflikt ili sve to. Nego napraviti još veću štetu, ali retko ko se tako pusti, ja verujem da su i u tom slučaju lice je napustilo vozilo gde ga je napolju se čeka druga grupa kontrolora koja mu je napisala tu opomenu. Ali kažem vam, tu se radi o slobodnoj proceni kontrolora ponekad i da je ponekad bolje zaista i sprečiti tu dalju raspravu i dalju konfliktnu situaciju, nego zadržati autobus, zvati policiju i ne daj Bože da dođe do tuče, kao što znamo da se... Nažalost se dešavalo. Idemo dalje, da čujemo sad ono uživo vas, halo, izvolite. Halo, dobro jutro, Žiko. Dobro jutro. Aca Kamber ovde. Izvolite, Aco. Pozdrav tebe i gospodina gosta iz saobraćajnog. Dobro. I televiziji Zona, tako je, Zona Plus. Hvala, Zona Plus, tako je. Uspeha, napredak. Drugi si Marić, kao na Happy televiziju, ja te tako cenim i poštujem. Hvala za lepu velikim iskustvom. Ovo što se tiče kontrole. Lično sam bio prisutan i lično poznavao kontrolore. Jedna gospodjica iz mog romskog naselja, ja sam gore kod Triglavske, nema kartu. I traže kontrolori dokument na koji bi napisali prijavu. Kaže, nemam ništa. Namerno nema ništa. Odjednom se pojavlje preko puta bađa, koji vidi se da je malo veći, jači, možda i trenira. Dobro. I kaže, ne direte ženu, vidite da nema, kad nema, pustite je. Ljudi se pogledaše jedan u drugu kontrolori i samo obustaviše. Kaže, mene jedan kaže, pa lično je poznajem nekoliko puta, a zašto sada stvaramo toliki problem u autobusu? Pa neka ode. Tako je čovek jadan, da kažem, prosto jadno izgovori. A drugo pitanje sad za gospodina iz prevoza, zašto se ne vrati ona karta dole gde moj autobus odavde iz Gabrovačke reke staje, ona karta svih pravaca autobusa. A onda bi trebalo još jedna isto, gdje sad na onom panovu samo lepe, one tamo, ne znam ja šta se sve lepi, ko šta reklamira, ko šta nudi, tako dalje. To samo prosto došlo kao na smetlište, đubrište i ono od onih papira što se nalepilo na onom panovu. Da li me razumete što kažem? Kako da ne? Evo sad ćemo da odgovorimo. I još jedno, još kada molim, zašto autobusi iz Berbatova, Vukmanova, Gabrovca od boljeg života ne staju samo još na dve stanice, tri, i da produže dalje, a da mi imamo ne na 25 minuta autobus, nego kad oni naiđu, to su na 15-20. Jer je to isti prevoznik. Sva sredstva koja se ne plaću u našem autobusu, a mi čekamo 25 minuta, možda uđe i ovamo, isto da naplati, jer to Niš ekspres vozi. Hvala, Aco. Slušajte, ja moram da kažem i gospodinu direktoru da se sa ovim poslednjim apsolutno slažem. Hajde vi kažete da li je to logično ili nije logično, izvodljivo ili izvodljivo, ali ovo što Aca kaže, da autobusi koji prolaze kroz Gabrovac od boljeg života staju za Vukmanovo i Berbatovo, to je kružna linija, staju još na barem dve stanice i time bi ljudima iz Gabrovce dali mogućnost da ima autobus idu na petlu. Znači, u vođenju stajališta dodatnih. Je li to problem? Ne bi trebalo da bude nikakav problem, samo nam je potreban zahtev od strane matične opštine na kome se nalazi to prigradsko naselje. Zahtev iz opštine Palilula. Iz opštine, tako je, Palilula. Da se objasni tačno koje su ta stajališta koja bi odgovarala ljudima.
da se preko opštine podnese zahtev i da to ajmo uđe da, u rešavanje tog problema. Ajmo vidio gospodina Aleksandra. Dakle, Aleksandar Ždrale, primit će vas sigurno, nema tu nikakav problem i ovo je nešto što ne bi iziskivalo mnogo troškova za prevoznik. Možda bi bilo tu dve stanice, to je tri stanice po tri minuta, otprilike i maksimum tri minuta. To je 10 minuta. Uskladilo bi se red vožnje. Uskladilo bi se jednostavno. Nama je veći problem kada treba da se doda neki polazak nego uvođenje stajališta i korekcija samo reda vožnje. To je apsolutno izvodljivo, samo nam je potreban. Dobro, kada ćete da nađete nekog dobavljača koji će od čelika neuništivog da napravi red vožnje, postavite na stajalište da nemo što se krade. Eto, to je isto jedan svakodnevni problem, znači, kod nas ovde u Nišu, gde imamo jednu dobru praksu da stavljamo informacije i table sa redom vožnje na svim tim frekventnim stajalištima. Međutim, kada se te table postave, ne prođe ni jedan dan, budu poskidane, nažalost. Mi i dalje ćemo to da postavljamo, ali ja eto apelujem i s te strane na građane da je to svima u interesu da stoji red vožnje i da to jednostavno ljudi ne diraju. Gospodin je pitao za jednu vrstu karte koja bi važila u svim pravcima. Može, to i pitao je za zone, postićemo o tome. Ajde prvo za kartu. Da, to je takozvana dnevna karta. Mi ove godine planiramo izradu studije o javnom prevozu, koja nije rađena još od 2007. godine. Grad izdvojio oko 12 miliona dinara. I tom studijom ćemo najverovatnije predvideti i te neke nove vrste karata, kao što je i ta dnevna karta, a s uvođenjem njihovim moramo, nažalost, da sačekamo da se završe ovi ugovori koji se završavaju u kraju 2019. Ali svakako se razmišlja u tom pravcu. Dnevna karta, to je jedna stvar. I sad što se tiče voznog reda, autobuskog reda. Reda vožnje. Reda vožnje, tu su telefoni. Možda zapišete, ako imate olovku pri ruci, da znate uvek 505 656 i 505 665. A reklamacije i sve primedbe na gradski prevoz, ukoliko ih imate, ima direkcija besplatan telefon, znači poziv je besplatan, 0800 018 802. E, to su telefoni za reklamacije, ovaj drugi je za red vožnje. Imamo red vožnje istaknuti na našem sajtu. Da, sajtu to, ali uglavnom su penzioneri koji pitaju. Ali penzioneri, naravno, oni svakodnevno dolaze u naše prostorije i dobijaju sve informacije o redu vožnje. Štampamo im redove vožnje i za grad i za prigrad. To je baš lepo što radite. I to je besplatno. Da čujemo i vas, izvolite. U programu ste, slušamo vas. Igore, izvolite. Za vaše gosta. Samo, ja sam korisnik, kupujem mesečnu kartu, putujem svakog dana na poslu. Jedno pitanje za gospodin iz direkcije. Na šta liči kontrolorima javnogradskog saobraćaja da zaustave autobus na jednoj stanici, da 50 putnika autobusu čekaju, dok oni gospoda pregledaju karte? Je li ovo kaubojski grad? Jer su oni kaubojci iz direkcije. Mislim da je stvarno sramota za grad, sramota za direkciju što tako rade kontrolori. Gde se to desilo? To se desilo kod Južne Morave u Voždovoj ulici u četvrtak popodne ili petak posle kad sam se rađao. Ali nije to samo sad. To se dešava dosta vremena. Razumete, unazad. Ovo što kažete, autobus je stajao dok su se gledale karte, je li tako? Autobus je stanu na stanici jer kontrolor to zahteva od vozača. Da on stane na stanici i da on pregleda kartu. Koliko je to trajalo vremenski? Pa 3-4 minuta traje, jer oni dok prođe autobus ceo, dok potpišu nalog, razumeš, dok potpišu ime i prezime kontrolorke koja radi na toj liniji i to sve, do 3-4 minuta. Ajde čujemo da li je to zakonski ili nije, zašto se tako radi, hvala vam svakako, evo. Po gradskoj odluci kontrolor ima pravo da zaustavi autobus na stajalištu, to je takozvana ta tačkasta kontrola koja se ponekada radi na linijama. Ima pravo da zadrži autobus. To zadržavanje zaista je minimalno. Evo čuli smo 3-4 minuta. Pa čak i manje od toga. Tako da zaista ne utiče na nikakvo vreme putovanja. A samim tim mi čuvamo gradski prihod. Znači moramo da shvatimo da su kontrolori ljudi koji samo rade svoj posao i da čuvaju baš taj gradski prihod i prihod od koga se posle finansira taj javni prevoz da bi bio što kvalitetniji. Samo zadržavanje autobusa imaju pravo po gradskoj odluci, ali se gleda da to zadržavanje bude zaista 2-3 minuta, znači minimalno, da ne utiče na vreme putovanja ostalih
korisnika. Ajmo sad malo kartu zone da prokomentarišemo i to jedno pitanje. Ima li šanse da se neka mesta obuhvate? Prvenstveno stoji onaj zahtov trošarina, elektronske industrije, odnosno škola. Trenutno stvari stoje ovako, napravili ste dosta koncentrične krugove, međutim ima uvek neke reakcije zašto neka mesta spadaju u drugu, odnosno treću zonu, a ne u četvrtu. Evo ovako to izgleda. Kako to da je, recimo, Matejevac obuhvaćen u drugu zonu, Gornje Međurovo takođe, a neka mesta, pa dobro, vodili ste računa i o broju ljudi, je li tako, naravno, koliko živi? Naravno, integrisani tarifni sistem je takav. Evo, to je taj. Da je podeljen na zone. I uvek će biti zone, uvek će negde biti granica. Mi smo uspeli, sagledajući sve te finansijske efekte gde je bilo moguće, uspeli smo da pomerimo granice zona gde su bili ti najčešći zahtevi. To je, na primjer, kod Kamenice gore smo pomerili da bude prva zona, u Medošecu smo pomerili da bude prva zona, ovamo u Donjoj Vrežini smo takođe vratili stajalište u prvu zonu. Imamo još tu nekih zahteva. Pored ove studije o saobraćaju koje će se raditi u narednoj godini, pokušat ćemo da radimo i studiju o tarifnom sistemu. Direkcija je, kažem vam, izašla u susret onda gde je bilo najproblematičnije. Evo, upravo, izvinite, ovo zeleno je druga, plavo je treća, a crveno je četvrta zona. Uglavnom je sve to, najveći broj ljudi je skoncentrisan u prve dve zone. Treća zona je, naravno, koliko vidimo, Sićevo, to je 100 dinara, je li tako? Treća zona je 100 dinara, druga je 80, prva 60 dinara. Tako da imamo mi razne... Sićevo, Vrelo, Cerije, treća zona, Velepolje, Raskrsnica, Gornja Trnava, Supovac, Sečanica, Lazarevo selo, Jelašnica, Okretnica, kod Hanova. E, to je to. Ono što ćemo da radimo i u ovoj godini i u narednoj, to je i studija o tarifnom sistemu, sigurno će se raditi. Tako da ćemo, imamo još tu neke zahteve, malo pre sam rekao gde smo sve izašli u susret u kojim delovima grada, gde je bilo finansijski moguće. Nadam se da ćemo tom studijom tarifnom sistemu izaći i drugim zahtjevima, ali opet će da i posle toga bit će negde granica, nažalost, takav je tarifni sistem i to tako funkcionuje. Ali, znači, ali bis bus. Uvek će negde biti granica, ali mi gledamo gde su najčešće ti zahtjevi, gde najveći broj ljudi gravitira. Uvek je taj zahtjev, zašto sad za 50-100 metara da plaćam drugu zonu kad može da bude prva. Mi smo do sada izašli tim ljudima u susret. Nadam se da ćemo studijom o tarifnom sistemu izaći i u susret i ostalim zahtevima, ali opet vam kažem, tarifni sistem je takav da će uvek negde da postoji granica. Dobro, dobro. Evo, to je onaj zahtev. Pa pretpostavljam, kada se pomeri granica do srednje škole Mija Stanimirović i trgovinski ugostiteljski, onda će kaži, a što nije do Brzog Broda? Pa naravno. Pa kad je Brzi Brod, kad možete do Brzog Broda, što ne bi bilo do broja 6? Nažalost, nemoguće. Tarifni sistem je kažem takav i uvek će nekakav granica da bude. Ali to tako, kad čovek živi... Tako to jednostavno funkcioniš. Funkcioniš, ali kad čovek živi na toj teritoriji, kaže, kad ste mogli dotle, onda što ne možete dotle? Pa dobro, i to razumem. Ajde da čujemo koje se nama, poslednje uključenje, pretposlednje, ajde neka bude. Izvolite. Halo. Dobar dan, dobro jutro. Poštovanje, gospodine Stojanoviću, Ivanović je na vezi. Hvala lepo. Evo, pozdrav vama i vašem gledovom gostu studiju, gospodinu Petronijeviću. Gospodine Petronijeviću, pažljivo vas slušam, evo, ja sam jutro zvao vezano za problem što se tiče kontrole. I mogu da vam kažem sledeće, vi ste sad rekli upravo da budžet zavisi od kontrole i sve ostalo. Meni nije jasno da plaćate tri kontrolora, ajde što ne poštuju pravila firme o ponašanju, ali zašto ne poštuju nas kao putnike koji se nalazimo u tom gradskom prevozu. Ja sam se 18.1. vozio na relaciji grad Ratko Jović, gde sam doživeo i na pola metra bio od strane kontrolora koji su maltretirali putnika koga poznaju da švercuje stalno. Čovek im nije dao dokumenta. Šta se dešava? Nisu ga pustili na 3-4 stanice, potom su ga pustili iz autobusa. Ja sam reagovao na to jer sam se našao uvređenim kao putnik koji redovno plaća svoju kartu, da bi od strane kontrolora koji je bio u prednjem autobusu gde se nalazio ženski svet, mala deca, upotrebio jednu reč na slovo P, ne bih da budem uvredan da je izgovorim ponovo, i na neki način mene uvredio
time što mi je rekao zašto nisam reagovao dok je putnik bio u autobusu. Ne znam da li ste nas gledali, već smo komentarisali, dragi Ivanoviću, tu priču. E sad, pitanje za gospodina Petronijevića. U tom gradskom prevozu dolazi do problema upravo zbog kontrolora koji nisu bogom dani, koji se tako ponašaju kako se ponašaju, mogu da zaustave autobus, nemoj da otvoraš srednja vrata, bahato se ponašaju, vređaju. I zato dolazi do gospodine do korišćenja suzavca. Da sam ja reagovao, mi bi napravili incident u autobusu. E pa vi razmislite o ovome što sam vam ja rekao, a ja ću svakako pisano prijavu da podnesem protiv ovog gospodu koja je 18. bila u autobusu, a ja sam kupio kartu od konduktera pod brojem 251174. Hvala vam, hvala. Već smo komentarisali. Komentarali smo, ja još jednom se izvinjam gospodinu ako je to zaista tako i pozivam ga da, kao što je rekao, dođe u direkciju i opiše taj slučaj. Sve primetbe građana prihvatamo i neretko i naši kontrolori i vozno osoblje, kunteri, vozači bivaju sankcionisani zbog takvog ponašanja ili zbog nekog nepravilnog rada. Nažalost, imamo svakakve situacije u autobusu. Neretko dolazi do napada na naše kontrolore i do konflikta. Ljudi procenjuju šta je bolje, izbeći konflikt ili se raspravljati u autobus ili zadržati autobus. Mnogo tu ima tih problema, gledamo da ih rešavamo i gledamo da sve to protiče u najboljem mogućem redu. Zakon je jasan i gradske odluke su jasne, prave i obaveze putnika, prave i obaveze i kontrolora i svih. Član 23 kaže, putnik za vreme vožnje mora imati kartu ili ispravu na osnovu koje ima pravo na prevoz i na zahtev konduktera ili vozača, ili vozača, znači može i vozač. Može li da pokaže? Da je pokaže. Dakle, postoji i mogućnost, dakle, da kupi kod vozača ili ovlašćenog lica, mora radi provere, odnosno kontrole. Znači, bukvalno, bi uvek na ulazu u autobus trebalo da imamo tu karticu, pokažemo, bude spremna, kako ja mogu iz člana 23 to da tumačim, a onda ide i član 24 ako se putnik... Mi nikad problema nemamo sa ljudima koji imaju kartu. Sama kontrola traje vrlo kratko, u pitanju su sekunde, čovjek pokaže kartu, dobar dan, doviđenja. Problemi su samo sa ljudima koji iz nekog razloga ne žele da kupe kartu, što je, ja mislim, osnovna i kultura i civilizacijska tehnologija, da se sve ono što se pruži usluga mora da se plati, da i kad uđete u prodavnicu obično i da uzmete hleba i mleko, ne možete izađete da ne platite. To je isto kao i autobus, od te karti, od tih kupljenih karata se izdržava nečija porodica, vozača, konduktera, kontrolora i osnovna kultura je da se, naravno, karta kupi. Evo, ja apelujem na ljude da se samo redovnom kupljenom karta možemo da očekujemo dobar prevoz. Evo, čak je sve definisano da čovek sa radioaparatom koji glasno emituje muziku nije mu dozvoljen ulaz u autobus, da koji pravi nered i baci otpatke, pa čak i najmanji papirčić, takođe može da mora da napusti vozilo. Zatim, ometanje voznog osoblja u autobusu u vršenju poslova, ulaz u autobus u napitom, pripitom, alkoholisanom stanju, ukoliko uvodimo životinje, osim ako je reč o psima vodičima, za osobe sa invaliditetom, oružje, to se već predrazumeva, zatim stvari koje se mogu prodavati, koje su predmet trgovine i koji mogu uprljati druge putnike ili oštetiti autobus, sve to piše. Sve to piše, imamo to istaknuto. U svim autobusima imamo istaknuto te osnovne te odredbe. Dobro, ništa, ono što nam je zatek, što izvodimo zaključak, morat ćemo da radimo svakako na boljoj komunikaciji, edukaciji. Radimo uvek na tome. I to je ta... Znamo da je jedna priča ovde u studiju, priča ono iz tople sobe, druga stvar, reagovanje na terenu, ali... Dnevno se prevezu preko 100.000 ljudi u gradu Nišu i među tolikim brojem ljudi uvek će doći do nekog manjeg, većeg nesuglasice, konflikta, ali kažem vam, i našom obukom kontrolora i njihovim ponašanjem i svime činimo da takvih problema bude što manje. Nažalost, ne može da se iskorene, uvek će da bude i šverca, uvek će da bude i svađe, ali trebamo svi da budemo prvenstveno ljudi, da se razumemo i kontrolora koji samo radi svoj posao i putnika koji je dužan da kupi tu kartu i vozača koji... Kada ćete stanete na stranu vozača? To je vrlo često pitanje onih koji... Evo, ja sam ih pohvalio na početku emisije da su to vrlo... Ma jesmo pohvalili, ali vozači se meni žale, Žiko, daj malo na televiziji, gledaj, nema gde autobus da stane.
Kaže, šta rade ove iz direkcije, nek sarađuju sa policijom da nam raščiste stajališta. Vrlo sarađujemo, je komplikovana situacija. Radi se o parkiranim... je najteže, nema da da stane, zustaje ovim u trubi, svira, pođe, žuri. O parkiranim automobilima se radi na stajalištama, neretko su parkirani, gledam ovaj Sombarski bulevar, gore gde i živim, kada polazim na posao, sijaset vozila ima na nekim gradskim stajalištama parkirani. Mi zovemo parking servis, rađujemo s njima, šaljemo, ali eto i to je isto jedan od problema većih, manjih, svakodnevnih u javnom prevozu. Gospodine Petroniću, ja zahvaljujem. Ostaćemo u komunikaciji i gledati da u hodu, jel da, informišemo građane. Naravno. Jer gradski prevoz je jedna potpuno živa stvar. Tako. I tako, želim vam a puno sreće. Treba će nam sreću u ovom minusu u jutarnjim satima narednih dana. Hvala. A mi ćemo u nastavku programa upravo onome što smo se... Čega smo se dotakli na početku programa, to je ajmo da vodimo računa o našim pešacima. Ima rupa, ima bare, ima lapavice, ima svega. Ajmo sa 30-40 da projurimo preko bare, a znamo ljudi krenuli na posao, na pijacu, do lekara, bilo gde, da vodimo računa o njima, da ih ne uprskamo. Molim za malo pažnje. A šta ćemo sa tim udarnim rupama? Već smo imali najavu pre priloga da vam kažem da će vrlo brzo već za... možda 10-15 dana, nabavljen je taj zimski, kako se kaže, asfalt, hladni asfalt, da se krpe te rupe, makar i privremeno na neko vreme, a posle ovoliko soli, posle ovoliko rizla i posle ovolikih voda i tamo gdje ih nije bilo, one nekako nastaju. Šta ćemo još sa udarnim rupama? Evo priče.